Ja sam deo svega ovoga, molim te da mi daš prava na komentar, pa evo, pošto je osmočana komisija ustanovila da možeš da mi daš komentar, možeš. Hvala. Zabeleži matora u zapisnik. Da. Tiše. Sinoć sam ja baš bio u pušionici kada Dila je došla u tom rastrojstvu. To je pre nego što su firma čuvali strajk. Sad ću ispričam sve kako je bilo. I baš je bila slomljena i to i da. Jeste, sad ću vam kajem kako je došao do svega. I posle ona kaže ne vole Lux i Irma, pa vole najviše od svih ovih. A to u tom svom udivu izgubila ljude koji... I baš je bila slomljena i to i teško su mi pale njene suze i bilo u tom nekom rastrojstvu i to da sam mi rekao, alo čovječe, mislim, u čemu si ti obazdeš, šta? Najbitnije stvari su s tebe što si sekirala. To da smrdi, ja sam susru gaće. Čisto da znate. Super. Hoću da me neko voli. Mislim, generalno prijalitija priča ovih, čisto da znate. Ako nešto... Da je otac njen uz nju, da je majka uz nju, njeni prijatelji koji su došli iz Švedske na 5 minuta da je vide. To su najbitnije 3 stavke u njenom životu. Su prijatelji, porodice uz nju. Sve ostalo, dođe i prođe, da je napolj u sela bio novo auto i otišla ko zna gde, ne bi se sudarala ovdje zato što mora. Tako da, o tome smo pričali, te reči su je malo digle i onda sam vidio Filipa i on je došao nervozno, nešto iz kazina, tamo neku raspravu s nekim. Ja mu pokažem glavom dođe, jer onaj razgovor iz ekonomskog sam tačno vidio da njoj prija, da njoj treba neko koji njoj odgovara i to se ja, da porazgovara s njom baš u tom trenutku. Mogu ja da je tešim, da je dam tu podršku, ali neko kao Filip ne može niko u tom trenutku je to falo. I ovdje prolazio, ja ga snimam odande, okom klinim glavom dođe i uđe on, ja kajem Irma, ajde zapalimo. Nih ostavimo same da razgovaraju, niko nikom ne treba drži sveću i lakše je biti kad su sami, bez obzira na kamere. Tako da smo ja i Irma seli ovdje, nikom nismo dali duđe. Milica je htjela na cigaru, rekli smo da sačekaj Mimu, nikom, ja i Irma smo ono, metak u cev, seli ovdje i tako da nikom nismo dali da uđe i to. I šta se završilo, ja sam htio da osnovno razgovar koji treba do popodne, da bi ujutro darila što kaže rešnika kao dete ovako meni. Ono je tko trljala se i kaže, poljubri smo sve. Ja rekao, ako? Kaj, ma pusti Dejana, Dejana ima dečko svoj život, neka fura svoj fazor. Da li će ona biti s nekim i da li će Dejan? Vi pričate samo njihovom odnosu. I mnogo je znači od toj razlog. Ljudi da imate nekoga. Pa šta je ovo, idete napolje. Oni kažu da je Filip... Nikada. Da, Filip, koliko god bio sinoćano nešto, opet je on, kad s njim, njemu priđe normalno ona kako treba, on će uvijek da bude tu. A kad ona njega izgleda, naravno da izgleda o nju i to da dođe do onih uvreda najstrašnijih, to on u momentu kad se prezubi. Prezubi se zbog toga. Kad je ona normalna, mislim da je on nikad ne bi prvi izvređao. I to je toliko od mene. Okej, hvala ti. Sljedeće pitanje je za Dejana. Dejane, jutro si...